rečenica Dalila napravila haos u sobi starleta Denise Dame, napravila je haos u cik zore, pa je tom prilikom probudila sve za drugare koji su pokušavali da spavaju. Dalila Dragojević se tom prilikom obrušila na zadrugarku, pa je izbio žestok konflikt među njima. Bez zezanja, ako mi ne kažete ko je, probudit ću celu sobu. Ko mi je bacio flašu? Drala se Denise. Ajde na spavanje, prodrala se Dalila. Hoćeš na tebe da bacim sada ovu flašu? Drala se Denise. Na koga ćeš ti da baciš flašu? Rekla je Dalila, pa je potom otišla u pušionicu. U tom momentu su ostali zadrugari ustali i počeli da se deru na Denise, pa se onda posle par minuta smirila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.